Tema je početak kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Moram da iskoristim priliku da se zahvalim i timu za koji radim, to je Sacramento Kings, predstavnik Vlade Divac, koji je mi je dao mogućnost da budem ovde sa timom u toku prozora, u toku ovog takmičenja koji se dešava u toku, bez obzira što je All-Star break, znači utakmice će krenuti, ali eto, dobio sam dozvolu da budem tu, što je za mene bilo vrlo bitno da u jednom trenutku kad se prihvatiš obaveza, da te obaveze prihvatiš i da uradiš ceo paket, da ne postoje manje i više bitna takmičenja i utakmice. Tako da, zaista, drago mi da sam ovde, jedan, kažem, poseban trenutak u mom trenerskom poslu, nisam u ovom poslu tako, nisam više tako mlad, ni trenerski, imam određeni staž i iskustvo, ali kažem, bez obzira šta je tu iza, šta sam uradio u prethodnom trenerskom životu, ovo je sigurno trenutak koji je bitan za mene, značajan, ono što ja zaista ne znam i ne mogu da obećam stvari koje ne možemo da predvidimo. Ono što mi kontrolišemo kao tim je naša priprema, naša hemija, organizacija i tako dalje, ali sport je, lepota sporta je što se svi nadaju, svi imaju. I ostali timovi ćete pripremati, i ostali timovi će želiti da pobede i da nijednu pobedu mi nećemo se samo pojaviti pa ćemo uzeti pobede. Znači moramo da pobedimo, moramo da budemo bolji od ostalih i u prozorima i u kvalifikacijama i na olimpijadu. Bože zdravlje. Tako da to su stvari koje, kažem, su ispred nas. Ja ne mogu, kažem, da obećam nešto što ne znam, ali ono što mogu da obećam je da će sa svoje strane u ime svog stručnog štaba i igrača koji reprezentuju i nose ovaj dres nacionalne selekcije, da ćemo dati sve od sebe, da ćemo iskoristiti znanje, iskustvo, energiju i da tu neće biti nikog kompromisa i nikog štednje. Bacit ćemo sve na teren i tu zaista neće biti nikakve kalkulacije. To mi kontrolišimo i to vam obećavam, pa onda dobre stvari se dese kada imaš takav pristup. Kada se pravi tim i jednostavno u konsultaciji sa ljudima iz Saveza i stručnim štabom, kompozicija tima, da ne ulazim u imena i ono što već imate ispred sebe spisak, je bazirali smo se na igračima koji su u prime-u, koji su u ovom trenutku, koji imaju dobre, apsolutno dobre sezone i koji igraju jako, jako dobro, koji su, ono što se kaže, u najvišoj tači svoje karijere. Imamo par beba, mi ih zovemo bebe, to su momci koji u ovom trenutku, mi prepoznamo njihov potencijal, talenat, možda u ovom trenutku nisu najboljih 14, ali mi prepoznamo da će oni jedan dan nositi reprezentaciju. To smo radili i stariji treneri jugoslovenske i srpske nacionalne selekcije, da prepoznamo talenat i momke koji će za par godina biti nosioci ove reprezentacije. I treći deo ovog rostera su par veterana koji će nam pomoći da svojim iskustvom i jednostavno glasom i karizmom da nam pomognu da se malo ne uplašimo i u Helsinkiju i u nedelju ovde. Tako da eto, da ne koristimo to da idemo, da budemo super mladi pa da to bude izgovor da se utakmice ne dobiju ili da idemo super stari pa da onda ne razmišljamo da i posle ovog dolaze neka nova takmičenja. Tako da napravimo jedan tok, kažem, između igrača koji u ovom trenutku daju svoj maksimum, veterani koji će nam pomoći da premostimo ovu fazu i par beba koje u ovom trenutku mi častimo. Hvala se uskoro prijatelj.